pretpostavljam da se sada vidimo. Ajde kao da se vidimo. No dobro, kako ste vi meni ovog jutra? Pa vredi da pitam ljudi tako. A pre svega da pozdravimo ovde ovu našu damu, na divnu gošću Vesnu Pešić. Hvala. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. U ovo kišno jutro. Lepo izgledate, nasmijani ste mi. Uvek. Uvek. Da. To je životna filozofija. To je životna filozofija koja proističe iz onoga što radim. Kako je to? Jao, vi ste srećna žena. Da, moram tako da kažem. Pa jesam, ja to kažem. Pa koliko ljudi želi da radi nešto što ne radi? Ja mislim da je to najveća privilegija u životu kad radite ono što volite. Gospodin Dušan Vasiljević, dobar dan. Dobar dan. Jeste i vi srećni zbog toga što radite ono što volite? Pa radim ono što volim, jesam. Možete li od toga da živite? Ne, od knjiga ne. Odmah da vidimo mi to. Pa ne može. Se fokusiramo na teško se od knjiga žive. Ne. A što, recite mi, zašto to? Pa ne, vrlo u svetu. Da ne pominjamo sad neke ekstreme, ali ljudi koji pišu mogu od toga da žive. Definitivno mogu. Pa ne znam, to je jedino možda ovaj državni, režimski, ne znam, a inače u slobodnom izdavaštvu teško. U slobodnom izdavaštvu teško. Mada tematika koju ste vi odabrali, a o kojoj ćemo pričati, je sve samo nije nezanimljiva. Izuzetno zanimljiva priča, štivo, fantastično, svako bi trebalo pomeniti da to ima i da to uvrsti u sobstvenu biblioteku. Ali o tome ćemo nešto kasnije. Sada ćemo da se posvetimo malo našim gledalcima i to onim gledalcima koji žele da provedu uskršnje i novogodišnje. Prvomajske praznike, pa za mene je praznik, no ja sam odrasao tako kako jesam i ne znam godina ruku. Što da ne? Praznik praznika. No dobro, naravno, prvomajske praznike, vidite kako, postoji ta agencija Aqua Travel. Mi ćemo polako, ali sigurno da se naviknemo na tu priču i da usvojimo Aqua Travel kao jednu agenciju koja je zaista porodična, koja zaista radi poput vaše kuće. I tu i postoji neka tu paralela, može tu da se izvuče. Zato što kada ljudi rade porodično, kada imaju sobstvene pogon, tako kažem, kojim se bave. I onda je to drugačije malo nego... Kako da ne, zato što ljudi onda unose sav entuzijazam, ne štede koliko će da rade, jel tako? Jel rade zapravo da ostvare ono što žele. Ne možeš, ako nekog nešto uradiš loše, ti nikoga nisi prevario osim samog sebe. Tako je. Ili svoje ukućene koje tu takođe su zaposlene. Upravo tako. E, ta priča se može primeniti i na Aqua Travel, porodična jedna kompanija, kuća, koja vodi, ja sam, moram da priznam, iskreno, pre par godina imao prilike da koristim njihove usluge i zaista je to ostalo nezaboravno. Čak sam napravio neka dva priloga, video priloga, ničim izazvan. Jedan iz Grčke, jedan iz Bugarske, a ovo je sad nešto potpuno drugačije. Ja molim našu divnu Ivanu iz naše još lepše režije da nam pusti taj filmić, a ja ću da pričam o čemu se radi. Evo, gledajte, postoje ti dvorci, zabavni dvorci u Nemačkoj, i turistička agencija Aqua Travel je spremila za vas neverovatnu ponudu. Ukoliko se niste odlučili gde ćete da idete za Uskrs, preporučujemo vam turu Zabavni parkovi Nemačke. Evo, gledajte malo te slike, o tome se radi. Evropa park i Legoland sa posetom Stuttgartu i Augsburgu. Polazak je, evo sad pažljivo slušajte, 28.4. ove godine po ceni od 189 evra, a za decu do 12 godina 100 evra. Još jednom, 189 evra, za decu do 12 godina 100 evra. Za one koji uplate ovaj aranžman direktno u agenciji dobit će 10% popusta ili gratis letovanje za dve osobe u maju u Grčkoj. Dakle, morate da shvatite da ovo ja ne znam, ali zaista je jedna neverovatna ponuda u tom smislu. Odete ovo, sve ovo obiđete, deca vas vole ceo život i zapamte ovo zaista kao jedno neverovatno iskustvo i doživljaj. To je poput odlaska u Disneyland, samo što je ovo mnogo bliže, naravno, tako. I još jednom, požurite, broj mesta jeste ograničen, još jednom. Dakle, ovo se sve događa 28.4. polazak 28.4. i požurite, ja ću vam reći sad broj telefona 323-352 je broj telefona ili ono, znate sve čujeno, www.aquatravel.rs. Možete da se javite i da se raspitate još dodatno ili da se odmah dogovorite sa svojima pa da krenete na to putovanje. Agencija je također povodom svog 8. rođendana spremila specijalne cene za Grčku u maju i junu mesecu. Pazite, Grčka, to znači da je toplo more i da tamo već tada može da se kupa. Pa tako, ceo paket aranžman, slušajte sad ovo, 10 noćenja u Grčkoj sa autobuskim prevozom košta, šta mislite koliko? Ajde, šta vi mislite? Ne znate, ne možete pretpostaviti. 49 evra. 49 evra prevoz i 10... Jel sam dobro gledao to video? 10 noćenja
Dakle, 49 evra. Ja sad moram ovako malo da se nasmešim, ali zaista jedna više nego friendly ili ti prijateljska ponuda. Dakle, iskoristite da imam vremena, ne bi se, kunemo se, ali ni jedan sekund se ne bi razmišljao. 10. Pa, a da li ćete možda više da potrošite u Beogradu? Definitivno. Čak i za naše uslove to je super jeftino i povoljno. Ekstra, ekstremno ekstra. Jeftino. Dakle, javite se još jednom. Gledamo malo ove slike iz tih zabavnih parkova u Nemačkoj. Rekli smo, to je ta tura od 189 evra, a za decu od 12 godina 100 evra. I plus, ko to uplati, dobije jedno besplatno letovanje u Grčkoj ili 10% popusta. Šta hoće, povolje. 323-6652 je broj telefona ove divne agencije. Evo gledat ćemo još koji sekund ove kadrove. Ja se, iskreno vam kažem, ne bih baš usudio da se pentram po ovim spravama, ali deca su nešto drugo. Roditelji mogu da sede pozadi zavaljeni u neke ligište da gledaju šta im deca rade, ali u svakom slučaju će to biti nezaboravno i divno. I još jednom, naravno, ponovit ću ovu neverovatnu ponudu za letovanje. Ako se javite tamo, u Aqua Travel, na telefon 323-6652 i za povodom 8. rođendana oni su spremili maltene besplatna letovanja. Dakle, 49 evra, to su samo, pretpostavljam, neki osnovni troškovi kad je prevoz u pitanju, sve drugo je praktično besplatno. To je stvarno da se pitamo šta oni pokrivaju sa tih 49. Ja bih vrlo rado, samo ja idem na neku drugu stranu, jer ja sam veliki obožavalac putovanja. Eto, to je bila priča o Aqua Travelu. Još jednom javite im se što pre 323-6652. Znate kako to ide? Autobus ima određen broj mesta, pa prema tome da bome. Znači, oni, pa eto, svi učestvujemo u ovoj priči. Hvala vam što ste uzeli učešće u svakom slučaju. Znate kako napravila mi se ta spontano ta paralela porodična kuća? Vi imate porodičnu kuću. Yes. No sada ćemo ovo da ostavimo našim gledalcima da budu pametni pa da se odluče. Da razmisle ako ništa drugo, 323-6652. Ja sam učio broj telefona, pa ste i verovatno i vi. Aqua Travel u svakom slučaju možete ukucati, naći ćete ih. Divno. Kako je kafa? Pa kafa je dobra, nije ovo. A u vas ste Ne, dobre je stvar. A u, kako, a šta vi kažete? Dobre, dobre kafa. Jao, kakvi gosti. Dobri gost. Ne, dobri gosti ovaj jutros. Ja neću da vas menjam uopšte. Vesna, da se postoji mi našoj priči. I to čudno nekako ide. Postoji jedna porodica koja se zove Facebook porodica. Dobro. U toj porodici se ponekad družimo, a i da se ne setnemo čak i na ulici. Jeste. I jedna od takvih druženja je doprinula da vi budete danas ovde, zahvaljujem se Mioni, našoj drugarici, jeste. Ne mogu da važno da kažem da se nismo sreli smo se baš na ulici pre neki dan na konferenciju, ali onako. Aha, izdaleka. Ćao, to sam ja, ona sa Facebooka, to sam ja, ona sa Facebooka. Ćao, Miona. Tako da i taj Facebook koji ima mnogo protivnika, ima i te pozitivne strane, ako da čovjek zna da ga koristi. Jeste, da bude umeren, da ne pretera. Elen, izdavačka kuća Pešić i sinovi, na čijem čelu vi stojite, ove godine obeležava svoju godišnicu pod nazivom Koreni naše budućnosti. Pazite, koreni, ja sam se malo zaista zamislio, koreni naše budućnosti su gde? Pa šta su... Ajte sada vi od početka. Prepuštam vama sada. Pa svake godine zapravo mi obeležimo godišnjicu izdavačke kuće Pešić i sinovi i ona svake godine nosi taj jedan simboličan naziv, jer smo rešili da to bude jedan isti naziv za obeležavanje tog jubileja. I onda smo razmišljali koji bi to naziv mogao da bude i odlučili smo se da to bude koreni naše budućnosti. Zašto? Zato što izdavačka kuća Pešić i sinovi radi knjige koje su posvećene našoj najdrevnoj prošlosti, našoj istoriji, pre svega našim prećuternim momentima iz naše prošlosti, koji nisu toliko dovoljno poznati u javnosti i čitalačkoj publici, pa sve do današnjih dana. I razmišljajući o tome koji bi naziv bio najprikladniji, dakle, odlučili smo se za koreni naše budućnosti, jer zaista nemate budućnost ako dovoljno ne poznajete vašu prošlost, ako ne znate ko ste, odakle potičete, kome pripadate, ako ne poznajete vaš identitet, a to možete znati jedino ukoliko dobro poznajete vašu istoriju, vašu prošlost, prošlost vaše zemlje koja je vaš identitet, vaša religija, sve je to
zajedno. Dakle, to su korijeni naše budućnosti, tako je. I ove godine ćemo obeležiti taj jubilej, 27. znači u sredu. Tako je, preko sutra u Aeroklubu, ali mi svake godine taj jubilej posvetimo ili nekom događaju ili nekoj ličnosti. Ove godine ćemo taj jubilej posvetiti, napravit ćemo jedan svojevrstan omaž zapravo našem preminulom autoru, gospodinu Branku Vukušiću, koji je bio diplomata, ali onaj pravi diplomata koji je širio, dakle, znanja o našoj zemlji, o nama samima, svuda gde je odlazio po svetu i gde je emisario, dakle, od Amerike do Rusije, jer je u svim tim zemljama bio ambasador. I pošto se veoma bavio, bio je veliki pre svega poznavalac drevnih američkih kultura. Jeste. I naravno i slovenske prošlosti. Dakle, on je kod nas objavio dve knjige veoma značajne. Evo, ja ću da pokažem te knjige na koje smo veoma ponosni. To je knjiga Drevna Amerika, ko su zaista varvari. Branko Vukušić je u ovoj knjizi, osim jednog neverovatno, tako reći, enciklopedijskog pregleda drevnih američkih kultura, napravio jednu veoma intrigantnu, posebno veoma intrigantno pitanje, ko su zapravo varvari? Da li su varvari? Upravo to. Jer to u ovom kontekstu nije pežorativno. Ne. Da li su varvari oni koji su u srednjem veku kao konkvistadori otišli na te prostore i pobili svo to stanovništvo, tako reći, jer to je bio, da podsjetim, to je bio jedan od najvećih genocida u istoriji čovečanstva. Naravno. A onda su na njihovim razvalinama, dakle, to su bile kulture koje su zaista za svoje doba doživjele najvrhunskiji procvat. I onda su na razvalinama njihovih drevnih i građevina i svega ostalog sagradili svoje. Dakle, ovo je jedna veoma intrigantna i sjajna knjiga. A onda je Branko Vukušić, kome ćemo posvetiti naš jubilej za 3 dana, napisao i knjigu, dakle, inspirisan ovim. Otprilike je smatrao da je i nad slovenskim svetom u Evropi učinjena slična sudbina. Ja vas sad molim da stavimo tu tačku i zapravo. Vama to nije strano, da možemo da... Naravno, možemo. Samo zato što se neko javlja, meni ne radi moja lampica koja meni kaže kad se neko javlja, ali nam je javila naša Ivana. Izvolite, odakle zovete? Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Javljam se iz Beograda. Srećan dan i srećna pobjeda Vučiću. Dobro, hvala vam puno. Jeste u temi, sad ovaj pričamo o knjigama malo. Da, upravo sam zato i nazvala. Izvolite. Jer želim ovu knjigu što gospođa predstavlja. Ja sam Mirjana iz Beograda, jedna baka. Bako, Mirjana... Knjige interesuju me razne stvari. Sad ću vam nešto reći. Ovo su uzorci. Čak ni ja ne mogu da dobijem ove dve knjige. Nemojte se ljutiti ovog puta, ali ostavit ćemo vam uputstvo Vesna kako možete da nabavite neke primjerke takvih knjiga. Jer, eto, ja isto tako gledam kao mačak slaninicu knjige, ali su one su u funkciji zaista promotivne. Ne verujem da ćete moći baš da dobijete ove knjige, ali Vesna... Meni je drago da se neko, pretpostavljam da baka i nema dovoljno možda para da sebi priušti tako nešto, ali... Da, ali ove knjige se mogu kupiti u svim knjižarama u Beogradu. Dakle, one su u prodaji. Tokom ove naše prezentacije, zapravo ovih knjiga koje će biti u sredu u Aeroklubu u 19 sati, one će biti mnogo jeftinije. Mogu se i tamo kupiti. Što to znači? Ajdemo konkretno baka da čuje. Mogu se kupiti u pola cene. U pola cene, pa čujete. Sad ćete čuti, ja samo da kažem, čućete sada vrlo precizno gde će biti promocija gde se Aeroklub nalazi, ali onda ako ne možete vi nekoga pošaljite pa će moći da nabavi jednu ili obe čak ove knjige. Jer ako su promotivne cene, onda to nije. Ne verujem da to baš nešto što nećete moći sebi da priuštite. Nemojte se ljutiti, mi ponekada i poklanjamo neke knjige. Evo, gledam gospodina ovde sa svoje desne strane i gledam ove knjige. Također, isto su kako po istom receptu ili ćete možda neko i da... Pa ne znam, Vesna je to ono da... Ovo su knjige koje sam ja objavila. Znači, ja sam sada apsolutni gospodar života i smrti. Dajte, presudite za našu baku.
Pa ja ne znam sad da li bi baku zanimalo nešto o našim srednjevekovnim vitezovima. Nije tu više baka. A, nije više tu. Ove, u svakom slučaju, pa ne znam, možda će se nešto neko ovaj kasnije javiti. Ajde, koji, vidjet ćemo, će biti baš zainteresovan za ovo. Rešit ćemo baku slučaj, ne sekirite se. Da. Dakle, u svakom slučaju, ajmo da, tamo gde je bila tačka i zapetica. Mi ćemo da, kada imamo nekoga, evo je naša Ivana tu, sad će možda da nam nešto kaže. Ne, neće. Da nastavimo tamo gde ste stali. Da, ja sam htjela da kažem da, da je... Da, i na ovim prostorima... Na ovo što je mesto. Računa ste da je preko 20 miliona Indijanaca pobijeno u vreme osvajanja. Koliko? 20 miliona. A zamislite, početkom 19. veka u vreme Napoleona bilo 500 miliona ljudi na celom svijetu. Ajmo samo konkretno, ko ih je pobio? Je to ono... Anglo-Amerikani. Konkvistadori. Englezi, konkvistadori. Francuzi, Španci. Konkvistadori naši koji... ljudi odavde s ovih prostora su otišli tamo, Evropljani. Evropljani, tako je. E, to želim da isteramo zato što nas često pozivaju u tom smislu sada. Znate i sami sad na najbližu istoriju. Da, kako da ne, pa kako da ne. Pa dajte malo da iznesemo neke stvari na videlo. Dakle, konkvistadori koji su odlazili... 20 miliona. Preko 20 miliona. U vreme Napoleona ceo svijet ima 500 miliona. Pa vi računajte. Koliko je to u relativnim... I ne samo to, oni su od blaga opljačkanog u Drevnoj Americi, dakle u ovaj mestima koja su ovaj u koje su ovaj otišli, oni su od blaga opljačkanog tamo, dakle spasili Evropu gladi te tada. Je l' tako? Tako je, tako je. Pa onda su se gradili. Apsolutno. Apsolutno, pa to je bila ogromna pljačka i tako neki veliki. Pa evo to čak i mi dolazimo u priču, ako mi Srbija. Srbija recimo u 15. veku proizvodila 15 tona srebra. A cela Evropa 27 tona. Znači više od pola je Srbija dala. Kad je pala Srbija po Turke, Turci su stavili šapu, znači nestalo srebra. Pa, španski kralj se buni, traži od sultana da se ponovo pusti slobodna, pošto su Srbije pod despotima i pod knezom Lazarom normalno slobodna trgovina. A sultani to nisu davali. Oni su bukvalno išli u Ameriku po srpsko zlato. Ne po srpsko zlato, nego po ono koje im je nestalo kad su i Turci za uzimanje Srbije. Pa, tako da, eto. Ali Dušane, treba reći da to piše u tvojoj knjizi Brodari sa Novog Brda. Verujte mi, ovo je tek sad prva trećina prošla, imamo još dve trećine. Kao hokej, ja ne znam koliko su četvrtine. Četvrtine, vada već. A te su trećine? Ne može se hokej trećine. Ja mislim da su, pazite, šalim se, nemam pojma. Waterpolo trećine. Ajte vi sada, čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Jelka iz Beograda. Eto, Jelka, kako ste? Pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. I samo da vas podsjetim da ste obećali da će danas da se priča o izborima. Hoće od 11 sati. Od 11 dolazi dr. Dušan Janjić. Od 11 do 12 pričamo o izborima i tada možete ponovo ili ostavite broj telefona da vas pozovemo, draga Jelka. Bićete prvi koji će biti uključen. Prva. Dobro, hvala lepo. Ali vi ste obećali ceo današnji program. Joj, ne sjećam se baš da sam tako obećao. Ne sjećam se da tako obećao ovih dana priča, Jelka. Biće priča ovih dana sigurno više o tome. Ja mislim da se već tu sutra će doći ovde u iznenadnu posetu dr. Vojislav Šešelj od 11 sati takođe, ja mislim. Prema tome, biće priča o izborima koliko god. Hoćete da ovde će vam doći. U svakom slučaju, ja rekao samo da vas podsjetim na obećanje. Nemojte se sekirati. Dr. Dušan Janjić, tema izbori od 11 do 12 danas. Sutra već nastavljamo tako jednu priču, ali sada da ne kradimo vremena na divnim gostima. I ne pitam da li znaš za ti 20 miliona. Meni to je zanimljivo koliko naši ljudi znaju tu vrstu priče. Jer, ne, ti isti, ajde isti, slični, da. Potomci njihovi sad danas i tekako prozivaju za neke stvari. Kako ne, pa to je to. Je tako? To je politika koja se ne menja mnogo. Vidite, od srednjeg veka. Pa čekajte, ali zašto mi stalno se osjećamo kao neki krivci? Sada, ja znam, vi ćete to bolje reći. Srpski narod, kako je prošao kroz istoriju? Nikada nismo teško, bili neki, pa nismo bili neki osvajači. Ne, nismo. Pa ne treba mi da se pravdamo i ne možete objašnjavati nekom koji ima predrasude o vama i to duboko ukorenjene verske, istorijske predrasude. Odakle te predrasude? Pa te potiču dobrim delom iz religije, jer recimo u sljedećoj knjizi koja ide u Srbima i Mađarima, u 15. veku, vidite kakva je propaganda bila protiv Srba, protiv despota Đurđa, koji nije hteo da promeni, jako pritisnu Turcima, nije hteo da menja veru. Nije hteo da se katoliči i treba da čitate izveštaje fratara o njemu, gde recimo piše kad ubije pravoslavac psa, posti 10 dana, kad ubije žabu 5, a kad ubije katolika 2 dana. Hteo da kaže koliko smo mi njih mrzeli, totalno neke nebuloze. Tako da to
Ima baš u toj knjizi o Srbima i Mađarima biće na nekoliko mjesta gdje Srbi mogu da povuku paralele sa tadašnjim i sa današnjim vremenima. Onda cela priča o Drakuli nesrećnom. Mislim, on jeste bio surov čovjek, kao, to je tako i vreme bio, nije on ništa bio manje surov od... Ali baš isto krv nije. Ali on bio pravoslavac i nije htio da menja veru. Nije. I nabacio je velike poreze saskim ovim trgovcima, Nemcima u Transilvaniji. Da bi, jeste. I onda odatle potiče ta priča. Da je bio surov, bio je surov. Da je nabio na kolac Turke, jeste ih nabio. Ali su to radili i Mađari, su radili. Niko to nije bio. I Turci su, čitali smo Andrijeviću prije. Boga mi to je... Kako ne? To je prvi naš čovjek, nabijen na kolac je Nikola Skobaljić 1455. godine. Stvarno? Da. On i njegov stric su prvi Srbi nabijeni na kolac. Oni su Turaka. Od strane Turaka, da. To imate u knjizi o rudarima Stavog Brda. Polako će mi sad ovih tri, i ovdje ih imam tri. Vesta. Jeste, do sad su izašle tri Dušanove knjige, u pripremi je i četvrta. To su te tri. A ove tri koje su sada objavljene, do sada objavljene su zaista briljantne. Jako puno mladih voli da da se upozna sa ovim sadržajima, jer očigledno da ti sadržaji nisu dovoljno prezentirani u školskom programu. Ja jedino tako mogu da to tumačim. Kao udžbenik. Kao udžbenik. Ovo jeste u formi nekog udžbenika. Oni imaju i divne kolorne ilustracije. E, sam autor, sam Dušan je ilustrovao sve ovo jer se on bavio rekonstrukcijom odeće, oružja, recimo naših srednjevekovnih konjanika, strelaca, viteza uopšte. I ovdje smo doneli, ovdje smo doneli neke divne postare koje možda može kamera da da uhvati, da pokaže kako to izgleda. Da. Šta oni kažu su posteri? Ovdje. Evo tu dole, gledamo. Recimo, to će biti u ovoj knjizi o Srbima i Mađarima, kada je bila velika opsada Beograda 1456. godine. Po legendi, toliki je bio pljusak strela na grad da je nađen vrabac sa tri strele proboden. Nije valjda. Da, i odatle ide znak Beograda, vrabac je simbol Beograda. Iz tako nečeg tragično. I onda sam eto tog vrabca nacrtao. Vrabca smo. Jeste, sa... To jest nismo mi. Jeste, ovo je rekonstrukcija kralja Vukašina, Mrnjavčevića, taj oklop za konja, to je zaista postoji narudžbina u Dubrovniku za 20 oklopa za konje, to je njegov grb, to je otprilike oprema toga doba, grb na šlemu je njegov, to je takozvani turnirski šlem, takvi se šlemovi ne nose u borbi, to je sa tim velikim krestama gore. A ovo je onako kao na nekom turniru. Tako je. Ovo je... Iz knjige Novo Brdo i opsada Carigrada, Rudari iz Novog Brda i opsada Carigrada, tu su predstave vojnika koji su učestvovali u opsadi Carigrada. Ovo su gore prvo levo Italijani koji su branili, onda Bizantinci, onda su tu srpski rudari. Svi zajedno. Pa dobro, to ste napravio kao poster. Inače, oni su u knjizi naravno podeljeni po... Ali mogu da verim da su zajedno. Da, ovo su onda recimo svečano obučeni, to su... pripadnici veća Novog Brda koji su odlučivali kao skupština grada i odlučili da. To je zaista postoji sa ilustracije zakona od rudnika despota Stefana Lazarevića. Ovo dole su isto branioci Srbi, to je na osnovu narudžbina opreme, to je sve oružje. Ovaj stari deka koji sedi, šta je? Pa recimo to je bio neki predsjedavajući. Vidi se i danas tako sede. Da. Pa ništa se nije problem. Ovo iz knjige o samostru u Evropi i Srbiji, ovo su dole baš u zadnjem redu Srbi. I Dubrovčani, i ovo su Srbi, evo oni desno, to su Španci. Ovo su Srbi. To sam napravio poster čisto... Fantastično. Ovo će biti neki film, Dušane. Sad. Pa čekajte, pa trebalo bi, pa da. Vesna, ovo ne isko... Pa Harry Potter šta je, mislim, ono, smešna priča. Pa to nema ni istorijsku potku, nema pa ništa. Mi kad bi napravili našeg Harry Pottera, da kažem, uslanečeno, pa to bi bilo fenomenalna stvar. Pa vidite koja je građa. Pa kako ne. A kakvu građu imamo još iz ranijih perioda? Da. Kakvu građu imamo iz naše prve kulture, iz Lepenskog Vira, iz Vinče. Dakle, iz tog centra odakle se kultura širila, ljudi to ne znaju. Odakle se kultura širila u druge evropske prostore, to je tek potpuno fascinantno. Moram malo da se podsjetimo našeg prvog druženja koje je bilo posvećeno upravo tome. Yes. Ali ajmo sada vid. Odakle vi zovete? Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Iz Zemuna se javljamo. Kako je u Zemunu ovog jutra? Književnik Božidar Kjajević. Božidare, dobar dan, dobrodošli. Poštovanje, ja se iz viđenja znam sa Vesnom, a pozdravljam i gospodina i vas. Hvala vam puno.
Ja sam inače se bavim jako dugo poreklom porodica i vrlo mi je poznata problematika kojom se bavio vaš književnik u svojim romanima i tako dalje. Inače sam podržavam ga u tome jer sam veliki pobornik da više od polovina srpskog roda vodi plemičko poreklo. Aha, to je dobra ideja. Za to što nismo tako prihvatili i sačuvali tu tradiciju, krivi smo mi sami. Dobro. Hvala vam puno da najavljujem. U svakom slučaju, drago nam je što imamo tu vrstu podrške. I hteo sam još nešto da vas zamolim. Ajte. Mnogo puta sam do sad rekao da pošaljete nekoga kod mene, pošto nisam mnogo pokretan. Joj, nije to tako, dragi prijatelji, jednostavno. Knjige stare plemičke porodice u Hercegovini i veliki rodovi da podelite gledaocima. Ajte ovako. Ja vas molim, ostavite broj telefona, kontakt vaš, našoj Ivani, pa ćemo se dogovoriti nekako oko toga. Hvala vam puno što ste zvali. Hvala puno našem književniku iz Zemuna. Da. Znam kako je vreme, čisto ga pitam onako da vidim sa nadom da će reći da je stala kišica. Čini mi se da kiša nema nameru da pada, da stane, hoću reći. Da stane? Da. Nema. Nemojte onako, neko vreme je dobra, kažu seljaci, to je ta kiša koja je sada zlata vredna, međutim, ako nastavi to da radi, ali problem je što je hladno, da baš je zahladnilo jako. Pa jeste. Nastavljam ovu interesantnu priču. Pa vidjeli smo ovo što ste nam pokazali, zaista deluje fascinantno i došli smo do ideje da bi možda mogao nekada neko da se seti da napiše, možda i vi sami. Pa dobro, to je scenarijo ili predlog scenarija. Mislim, kao scenarijo, ja sam recimo planirao, ako nekog kostimografa nekog interesuje, recimo tu ima istorije kako su pantalone počeli da se nosi. Pa da, ali da bi kostimograf krenuo da radi nešto tako, treba da ima i film za koji će to da radi. Samim tim opet smo došli na isto. Jeste. Znači, pravimo film. Dakle, ovdje pala odluka, Vesna. Da se pravi film. Evo, ja odmah kažem, naša televizija, Ben televizija i televizija Novi iz Herceg Novog, direktno ovo preuzima i prenose. Nadam se, kolege, da se slažete gdje god da ste sad u ovom trenutku, da damo punu medijsku podršku jednoj ovakvoj akciji. Apsolutno, divno. Evo za početak, šta god da se desi u tom smislu, svaki pomak mi ćemo da objavljujemo, da podržavamo. Divno. Ako bude neki logo, mi ćemo da i to stavimo i sve tako ćemo. Fantastično, hvala puno. Ozbiljno vam kažem. Ja sam vrlo ozbiljna, također. Znači, sada bi trebalo da animiramo nekoga ko, pre svega, da konkurišemo za sredstva. Da konkurišemo za sredstva. Nova vlada, nova i ministri za kulturu. Da vidimo, jeste. Pa da se stavimo tamo na listu neko čekanje, da kažemo, ljudi, imamo nešto što je važno. Jeste, ja mislim da to neće moći da odbiju. A nema šta. Radi se o našoj prošlosti. E, sad da čujemo vas. Izvolite, halo. Dobar dan, želim pozdrav sa Troma. O, dobar dan, Peđa, kako ste? Evo, ovdje je nekakva kiša da i ja budem malo meteorolog. I tu kiša. Gospođa Dola se malo rasplinula zbog te lijepe tirkizno zelene boje na sebi. Pitanje za gospodina književnika i crtača. Da li se sjeća ranih crteža srednjeg vijeka Andrije Maurovića čuvenog? Ne morate ništa zapisivati, to je pitanje jedan. Kako ću da naučim? Andrija Maurović, znam ko je Andrije Maurović, siguran sam. Pod dva, da li je gledao jednom 30-ak godina na televizijama stranim, kada je Charles dolazio u Transilvaniju, pa kada je tražio baku na nekakav čudnovat način, mislim, onaj princ Charles što je skoro tu bio, pa je pronašao nešto da ima roda od tamo. I dobro. To je to. Samo ta dva pitanja i meni je drago za 2 godine možemo očekivati da će Milovan Drecun i gospodin Miroslav Lazanski biti ambasadori za 2 godine u nekim viđenijim zemljama. Ja sam sretan 3 dana. Vi ste divan čovjek. A vi ste, gospođi, rekli da ćete 2 sata odgovarati na pitanja, a ne pričati o izborima. Gospođa je pogrešila koja je tražila tu knjigu. Mene ne treba knjiga, ja tog imam i previše i u glavi i na policama. Hvala vam što ste tako dobri. Prijatno. Hvala vam što ste tako divni. Ozbiljno kažem. I što nećete tek tako da uzimate nešto već imate. Znate šta je to? To se zove komunizam. Da ja vama nešto kažem. Samo što je došlo u pogrešno vreme. Da ljudi uzimaju ono što im je potrebno, onoliko koliko im je potrebno i da ostave nešto za drugog ako već to imaju. Evo, čovjek je to demonstrirao. Samo što ste vi takvi, a svi 99% nisu. Da. Te tako bi naš čovjek uzeo ovu knjigu i Iako ima 15 možda ovakvih već, ali uzet ću još jedan. Šalim se, malo smo skrenuli s teme. Ajmo da se vrati. Ups.
da se vratimo malo temama. Pre svega da se vratimo malo... Da, ja bih da završim ovu priču u vezi... Priču, tako je. Ovu priču u vezi jubileja izdavačke kuće Peši i sinovi pod nazivom Koreni naše budućnosti. I ove godine posvećenoj u čast našeg autora, preminulog Branka Vukušića. Dakle, osim ove drevne Amerike, ove sjajne knjige koju je prvu objavio u našem izdanju, kasnije je došla prosto jedna, nadovezala se na to, jedna sasvim suvisla ideja da kao što su Indijanci u drevnoj Americi postradali od nekih novih civilizatora koji su došli da ih civilizuju. Pa i ko bili? Jeste. Pa ih pobili, pa im oteli sve, jel tako dalje, proglasili ih varvarima. Divljaki. Proglasili ih varvarima, zato se knjiga zove Ko su zaista varvari. Takvu neku sličnu sudbinu je doživeo slovenski svet. Slovenski svet, da, da. Ali možda na malo drugačiji način. Jer uvek zaboravljamo da je slovenski svet, najmnogoljudniji svet, uvek bio i to ostao u Evropi. I ne samo u Evropi, slovenski svet se prostire i na drugi kontinent, i na Aziju, ako uzmemo Rusiju, ali tako. Dakle, Sloveni se u jednoj ranijoj istoriji uopšte, tako reći, i ne pominju. A to je prosto nemoguće. Kad pomislite da tako mnogoljudan narod ne ostavi tragove o svojoj prošlosti, znači onda pitate pa šta tu zapravo neštima. Znači da je verovatno neko te tragove namerno skrajnuo, namerno marginalizovao i u krajnjem slučaju možda i falsifikovao kako bi prikazao jedan svet, jedan slovenski svet u potpuno drugačijem svetlu. E, o tome govori ova knjiga. Ova knjiga koja se zove Sloveni, Indijanci Evrope, Branka Vukušića, govori zapravo o jednoj velikoj zaveri poricanja istorije i praistorije slovenskog sveta i mislim da je ovo jedna sjajna knjiga koju bi svi trebalo da pročitaju. E sad, rekli ste svi, upravo sam teo da vas pitan kome su knjige namenjene, ko može biti? Svima, svima. Ovo su knjige pisane na veoma pristupačan način, obe knjige. Srpskim jezikom razumljivim. Srpskim jezikom razumljivim. One imaju tu jednu neophodnu, da kažem, argumentaciju, naučnu, fusnoti i tako dalje, ali one nisu opterećujuće za čitaoce laika koji se prvi put sreće s ovim temama. Dakle, one su vrlo, vrlo pisane na vrlo pitak način i zaista su dostupne svima na čitanju. Fusnote služe da podrže neku ideju koja se nalazi Absolutno, u tekstu. Apsolutno, da podrže, tako je. Pa onda se tako podrže, pojasne ili lociraju odakle uzeti podatak. Tako je. Ali na opterećuju možete čitati i da ne čitate fusnote koliko ste dovoljno jaki u tome. Da, a oni koji se budu prvi put sretali sa ovom temom, koji o toj nekoj dalekoj prošlosti Slovena ne znaju mnogo, oni će biti potpuno, potpuno fascinirani koliko ne znaju. I koliko su u svom školskom programu zapravo dobili i pogrešne informacije i koliko su krivo obavešteni. Ili koliko su bili nepažljivi za vreme časa, ukoliko su imali pravog profesora. Ne. U školskom programu, nažalost, da vam kažem, u školskom programu u Srbiji, nažalost, još uvijek postoje lekcije, još uvijek postoje u udžbenicima teme koje potpuno ne odgovaraju pravoj istorijskoj slici. I, nažalost, naša deca, naši đaci i dalje odrastaju neprestano učeni na tim nekim kompleksima došljaka, recimo u 7. veku na ove prostore, iako je to recimo jedna tema koja je potpuno prevaziđena, jedna stvar koja je potpuno dokazana da nije takva. Tako da, hoću da kažem da ove knjige koje izdavačka kuća Pešići i sinovi radi, zapravo su jedna dopunska nastava onoga što nemamo u našim školama. Ja predlažem da, ako je to spremno, pogledamo izveštaj o vremenu. Ako je spremno, saznaćemo za sekund. Ako nije spremno, onda izveštaj Automoto Saveza Srbije današnji. Ne znam, nisam razumeo, ali u svakom slučaju da vidimo šta ćemo da gledamo. Ima vremenska prognoza, pa onda lasta i već kako ide, to znate. Sponzor vremenske prognoze – saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i veoma hladno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom.
Obilni sneg očekuje se u brdsko-planinskim predelima na zapadu i jugozapadu Srbije, gde bi se snežna granica spustila na 600 do 700 metara, a u ostalim predelima snežna granica biće iznad 800 do 900 metara nadmorske visine. Duvaće umeren severozapadni vetar na istoku Srbije i na planinama jak povremeno sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 3 do 7 stepeni, najviša dnevna od 6 do 12. Tokom večeri i noći prestanak padavina i razvedravanje. U Beogradu danas oblačno i osetno svežije sa kišom i pljuskovima. Vetar tokom dana u skretanju na umeren do jak severozapadni. Temperatura tokom jutra i prepodneva oko 14 stepeni, posle podne i uveče u padu na 8. Zadržava se nepovoljan uticaj biometeorološke situacije na osobe sa cerebrovaskularnim, psihičkim i respiratornim tegobama. Kod meteoropata su mogući glavobolja, reumatski bolovi i neraspoloženje. Očekuju se termički uslovi znatno ispod prosečnih vrednosti, pa se preporučuje adekvatno odevanje. Neophodna je maksimalna pažnja u saobraćaju. I naravno sad u ovom trenutku pozdravljamo naše prijatelje iz Lasta. Izvolite. Dobar dan vama i vašim gledocima. Lasta danas 25.4.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će u linijskom saobraćaju biti uključeno 536 vozila, planirano 5344 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama, u svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja, bez kašnjenja, bez otkazivanja. Za danas nismo predvideli bis polaske. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolazci iz Göteborga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Da dodamo da od danas počine redovna linija do Zlatibora. Polazak je u 8.00, povratak u 14 časova. Karta u jednom pravcu od 950 dinara, povrat na 1350 dinara. Za sve dodatne informacije o polazcima, dolazcima autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan putnicima i voznom osoblju, sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz infocentra Laste. Hvala puno na ovoj koncentrnoj priči. Uvek ću ponavljati, danas ću da ponovim. Molim vas, ovako vas molim, vodite računa o saobraćaju. Aman. Više. Ja stalno, ja svaki dan čitam od te se desilo. Jutros također, da vam kažem, samo čudom nekim se nisam ni ja isto tako sudario, ni kriv ni dužan, ali nema to kriv ni dužan. Jedna devojka je pokušala da pretrči ulicu tamo da nije pešački prelaz. Sada bi ja nju izbegao, iznenada je to odlučila sa kišobranom, ne gleda, verovatno je kiša pada, razumem i to, ali svi moramo da vodimo računa, mnogo više nego inače pada ta kišica dosadna. I odande je našla jedna druga devojka za volanom i ona se ukopala ovako, onda se ja nešto to izmanevrisao, jedva ovako, zavolišno, da kasnim na emisiju samo zbog toga. Ne bi to bilo ništa fatalno, verovatno, ali vodite računa. Eto. Ne postoji praktično iznenadna situacija ako čovjek se fokusira na vožnju, ako otvori četvore oči i eto, tada se sve može izbegnuti. Toliko o tome, vežite se, palite sveta, dajte migavce, pe krivine, aman, i to ne mogu da shvatim kad neko prođe krivinu i onda recimo da ili ne da migavce. Pa šta me briga onda, mislim, onda možda svoje mami da svetiš. Pa tačno tako. Vraćamo se našoj... Mi pričamo ovako malo narodski, da nas bolje svi razume. Pa naravno. Ali nadam se da nam to ne smeta. Kako pa taman posao? Ali pričamo o ozbiljnim temama. Vrlo ozbiljnim. Nećete ozbiljnu temu, nego vidite ovo, Dušan Vasiljević, autor, lepo piše, vidite ovdje. Ja bih molio ovo našeg drugara za kamerom da nam ovo primakne i približi. Lično sam fasciniran ovom baš knjigom. Ja, ne zato što je debela pa liči na mene, nego zato što je sadržaj takav. Gotovo sam volio knjige i kao mali i kao veliki, knjige koje čitate, pravite sami svoje slike. Evo, malo svetluca, kaže mi čovjek, evo vidite ovako. I sada, znate, knjiga jeste da čovjek ima tu autonomiju da može sam svoj film da pravi sa svojim likovima onako kako on vidi. To je, niko nema isti film. To je prednost knjige. Kada neko snimi film, ono to sve sažvaće. I zato knjige nikad neće odumreti. Ma neće, upravo zbog toga. Tako je, Vesna. Pa neće. Ali ovdje ipak imamo i ilustracije. Vidite, imamo divne ove što ste malo čas također gledali na ovim posterima. Divne ilustracije, tako da možete da kompletno jednu sliku, čitajući ovo štivo. Ali ajde ja sad da ne pričam o nečemu što čak nisam ni pročitao. Ali sam fasciniran kad ovako na prelistavanje već mogu misliti kako je kad čovjek uđe. Da se zadubi u svoje. Aj sad vi. Pa, to je prva koju sam završio.
Ova. Ima neobičan put. Ja sam se već neko vreme zanimao za tu temu i počeo već i da crtam. Ali Srbin ko Srbin, treba vam neki, valjda kao čovjek, treba vam impuls. I čitao sam knjige, poznati jedan engleski autor, vjerojatno i najpoznatiji autor za srednjevekovno naoružanje, David Nicol se zove, gdje u jednoj knjizi je napisao za fresku Svetog Merkurija u Dečanima da je srpska, da bi 99. u drugoj knjizi je napisao da je albanska. A što? Pa to ne znam. I to je on čak fotografisao, znači bio je u Dečanima, bio je sa monasima, a to je bilo u sred bombardovanja izašla knjiga. Aha. Ja znam zašto, evo odmah ću da kažem, ja znam zašto je on to uradio. Pa to je iz razloga propagande. Naravno. To je specijalni rat. Naravno. Evo ja ću sada da kažem, to je specijalni rat koji se vodi protiv Srba. To je ono, da mi priznamo da smo genocidan narod, da mi ne znamo ništa, da smo mi varvari, da smo mi došljaci. To je prosto jednostavno. Donald Nicol je veoma, da kažemo, veliko ime. Čovek koji objavljuje u prestižnim izdavačkim kućama po svetu i kada on tako nešto napiše, onda se njemu veruje. A on je napisao ordinarnu laž. Izvini što sam te prekrenuo. I tako je to krenulo. I to je krenulo tog Svetog Merkurija, koji je freska konjanika strelca i onda je nastala ova knjiga o konjanicima, o konjanica strelaca. Jeste. Pa mi zaboravljamo da luk je jedan od najvažnijih izuma u ljudskoj istoriji. To je prvi proizvod ljudski koji je mogao da uskladišti energiju. I da, znači, energiju kad zategne luk, i onda on uskladišta na tetivi, i onda on tu Otpušta i to je prva baterija u ljudskoj istoriji. I onda, znači, prvi deo knjige je o izradi luka. Imate obično drvo, znači onaj najjednostavniji drveni luk. I onda imate ove komplikovane, složene lukove od kosti, od životinskih tetiva, od životinskih lepkova koji su pravili kod nas. To je, znači, prvi deo. Drugi deo knjige, taj luk su kod nas doneli stepski narodi. Drugi deo knjige je o stepskim narodima. Ovde. U toj knjige jeste. I treći deo knjige je odgovor sedelačkih naroda na stepski izazov, znači na te... Kakav je odgovor bio? Pa i oni su počeli da koriste luk i strelu i da prave konjanike strelce, odnosno da obrazuju jedinice konjanika strelaca, samo što su njihovi konjanici i strelci bili oklopljeni kao taj naš Sveti Merkurij iz Dečana i to je bio odgovor. A meni, knjiga o tim stepskim narodima je meni bio posebno interesantno, jer potpuno sam ušao u taj svet koji je meni bio nepoznat. Dušane, gdje ste nalazili građu za vašu Imate priču? I kod nas, malo pre Vesna pričala o tome, ima ih i kod nas, samo treba čovjek da čita malo. Imate recimo o tome što se o našim Slovenima ne priča. Zamislite, u sredinom 6. veka, oko 550. godine, Sloveni i Huni pod vodstvom najpoznatijeg vizantijskog vojskovođe Velizara brane Rim od Gota, od Nemaca. Hajde još jednom. Jeste, oko 550. Naši brane Rim od Nemaca. Sa Hunima. Hiljadu i po bilo, odred, hiljadu i po Slovena. I to ovaj baš piše Velizar. Kako su bili, za razliku od Gota, koji su bili samo kopljenici, znači znali su samo kao kopljem da se koriste, Sloveni su znali i lukom i strelom. Znači i lukom i strelom. To je jako komplikovana veština s konja gađati lukom i strelom. Jes, brate, mora dobro da znaš da jašiš. I prvo da znaš da jašiš. To kaskadeje ovi naši. Vi pustite uzde. A pustiš sve. I onda da gađa. A kad gađa u galopu, a znate kako mora da gađa u galopu kad gađa? Znate kad je... Ne, ne znam ništa o tome. Kad odapne strelu, recimo kad udara jedno od kopita o tlo, naravno strela će da ode nebu pod oblake. Oće. Znači, on mora da gađa u onom momentu, da otpusti strelu u momentu kad je konj najstabilniji. A konj je najstabilniji kad je u letu. Kad su sve četiri kopite u vazduhu. A miran. Tako je, jer onda je on miran kad je u vazduhu. Znači, on mora, to su vežbe od detinjstva. Čekajte, to su delići sekunde. Tako je, to je delić sekunde. To je kad u galopu gađa. Znači, to se vežba od detinjstva. Dobro, sad ćemo da pitamo ko se javlja, da ne čekate pretjerano dugo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Zovem iz Beograda, vaša stalna gledateljka. Hvala vam što ste stalno i da vas nešto pohvalim. Pozdrav za sve goste. Dovodite dobre, interesantne goste. Uvek. Uvek i zanimljive. Uvek. Trudim se da pričamo o pravim temama i možda neobičnim temama. Možda ne o temama koje ćete možda tako često sresti na nekim drugim medijama, da ne kažem televizijskim programima, ali zaslužuju pažnju, slažete se tako. I ovo je jedna jedinstvena televizija koja do sad nije postala možda zadnjih 20 godina. A nije sigurno, mi smo jedinstveni. To sigurno. Kad dođe Vesna Pešić, sigurno. Dušno vas je... Pa upravo ste to hoću. Hvala vam što ste to primetili. E, baš vam hvala. Nego bih vas zamolila za knjigu o Slovenima. Lepo što sam, ja sam to objasnio na početku. A koja je to knjiga? Pa sve su knjige ovdje manje više Slovenije. O Slovenima. Aha, a pa vidite, rekli smo to, nemojte sada pogrešno da shvatite, ali imamo dve knjige Vesne Donal koje su uzorci
promotivni uzorci koji služe samo da se pokažu ovako i da se malo prelistaju pred kamerama, ali nisu za tu svrhu. Ajmo još jedno, Vesna, Aeroklub. Srve knjige... Ostavite broj telefona, ne može. Ja? Ostavite broj telefona. Ostavite broj telefona, je našoj Ivani. Svakako ostavite, u svakom slučaju, hvala što ste zvali. Ali još jednom to pojašnjenje. Da, evo, da ponovimo još jedan puta. Dakle, izdavačka kuća Pešić i sinovi svake godine obeležava svoj jubilej. Ove godine je 21 godina postojanja. Obeležit ćemo to 27. aprila u 19. sati u Aeroklubu u Beogradu, u Zvonimirkovoj ulici. Ovo obeležavanje smo posvetili u čast našeg preminulog autora Branka Vukušića, autora nekih sjajnih knjiga kao što je Drevna Amerika, kao što je knjiga Slovenije, Indijanci Evrope. O knjigama, o prećutanoj istoriji govorit će u sredu, 27. aprila, profesor Ljubiša Adamović, govorit će Ljuba Kljakić, govorit će Vanja Bulić, govorit će doktor Nele Karajlić. Prvi lažni doktor u Srbiji. Pa neverovatno. Evo, ja imam ovdje. Profesor doktor Dušan Adamović. Jeste. Pa onda Nebojša Dugalić. Vanja Bulić. Vanja Bulić, jeste. Vanja Bulić je bio inače prijatelj sa profesorom, sa Brankom Vukušićem, tako da će malo evocirati svoje uspomene iz tog druženja. I naravno, Nebojša Dugalić će nam pročitati neke divne tekstove. Naš glumački bard, tako da mislim da će to biti sasvim lepo jedno obeležavanje. Sad moram da vas pitam, dobio sam informaciju od naše upravo drugarice Mione. Da. Da je to zatvornog tipa, stotinak ljudi samo, jel? Ili nije? Da, da. Ne može da stane više. Ovoga puta jeste. Inače smo ranije imali po 500, 600, 700 ljudi na tim. Pa to vas pitaš. Jeste. Šta se promenilo? Pa ovog puta smo rešili da to bude malo svedenije, jel? Pa će biti malo manje publika. Ali će efekt biti isti. Ali efekt je uvek dobar. Nadam se da ćemo imati priliku da nešto od toga zabeležimo kamerama. Sigurno, to će uvek snimamo. Uvek snimamo, da. Uvek snimamo. Daj što snima. Zamolite ga da ne trese mnogo. Dobro. Molim vas, gledajući on materijal od trese. Dobro, reći ćemo da ponese stativ. Stativ. Saša, ponesi stativ. Saša, kogod da si, stativ, evo tu je ovaj kamerman naš. Dakle, pokušao sam nešto da izvučem. Ima 2014. godine vaše putešestvije po Parizu. Da. I odustao sam. A ne, ono je snimano u trku. Ono je stvarno. Ono je snimano na svim na ulicama Pariza i tako. Stativ. A koji se nema mirno? Zato ja imam stativ ovaj ugrađen. Built-in stativ. A ne bi ga dao ni za živu glavu, nekom da ga nosi. Osim sebe samo. Ali super pouzdan. Ali oni koji nemaju takav stativ, moraju pravi stativ da nabave. Moraju da nose. I da smire ruku i polako, kadar neka traje koliko hoćeš. Zašto? Zato što u montaži uvijek možemo da ga secnemo. Tako je. A ne možemo secnemo nešto ako je kratko. Naravno. Ovo je bila mala škola za našeg, kako se zove? Saš. Saša, tiho ćemo reći, Saša. A da se vratimo mi malo. Znam da je nedovoljno vreme za sve priče vaše. Prepuni ste priča i ono što ste spremili da ga reže, to ćemo ipak u drugom poluvremenu. Nećemo sad oduzimati našim gostima vreme. Vidim, spremili su izveštaj Automoto Saveza Srbije. To ćemo u drugom poluvremenu, posle 11 sati, također da pustimo. Dajte malo da čujemo priču oko ovih drugih knjiga. Ovo je to. Niko Samostrelo je knjiga, to je neobično oružje. To je ova. Neobično važno u istoriji Evrope. Samostrel, to je nešto što moj sin želi pošto potom nabavim i što ja pošto potom neću da mu nabavim. Nemojte mu, izuzetno opasno. Užasno, brate. Postojala srednjem veku izreka u Srbiji, preću radije će stati pred samostrel nego pred urokljive oči. Toliko su ga smatrali opasnim da je... Ubojitim. Da, ali presudi ono u momentu. On je dosta jednostavan za korišćenje za razliku od luka. Ne treba neka velika obuka, ne treba ni velika snaga za njegovo korišćenje. To je pomoćna sredstva za napinjanje samostrela za razliku od luka. Vi ne morate samo rukama. Samo, kao vidjel telo. Da biste napravili strelca lukom, treba vam godine. Pogotovo ako ćete ne strelca lukom na konju, pa naravno. A samo ste za nedelju dana se postavili. Nešto pomislim, i violina ima žice, i luk ima žice. Tako je, otprilike. Sve što je sa žicama tim, ko gusle. Da. Kažete, imamo još naravno i
I to je knjiga o opsadi Carigrada i rudarima iz Novog Brda. To je, oni su silom mobilisani da učestvuju u opsadi Carigrada 1453. To je knjiga i o našem rudarstvu srednjevekovno malo, o tom gradu Novom Brdu koji je sad na Kosovu. Je. I o uticaju same opsade na Srbiju. I pada Carigrada na Srbiju despota Đurića. Sad ću ja, hvala vam puno. Evo da se mi unapred poznajemo, ne gubimo vreme posle. Vesna. Jel mogu ja da završim ovu priču? Sad mi pada na pamet, pošto pričamo o oružju, pošto pričamo o ratovanju. Ali viteškom oružju. Jeste, ali opet je to oružje. I u pitanju su ratovi. I kažu da je istorija zapravo istorija ratovanja. A ja hoću da završim ovu priču našu današnju sa jednim drugim aspektom, a to je da je na našem neolitskom lokalitetu Vinča, starom 5-6 hiljada godina, utvrđeno da se u miru društvo razvijalo 1000 godina. Da li možete da verujete da u jednom društvu nije bilo ratovanja 1000 godina? Iskreno, ne mogu. E, a tako... Tako kažu arheološki nalazi, tako kažu ljudi koji su se time bavili i to je apsolutno dokumentovano. Dakle, Vinča je bilo jedno neverovatno uspešno, civilizacijski za to vreme, vrhunsko uspešno društvo koje je u miru se razvijalo 1000 godina i zbog toga je imalo i prve rudare, evo, prve rudare, imalo je fascinantnu arhitekturu, sve što je moglo da se podvede pod neolit, pismo, prvo pismo, i konačno da završimo da je ovde na ovim našim prostorima, na našim obalama Dunava nastala ta prva neolitska civilizacija koja se širila po svetu svuda, pre svega po Evropi. Divni ste. U miru. Bez rata. Tako je. Bez rata. Upravo je naša gledateljka koja je rekla da ste divni i ja se potpuno slažem oboje. To je za mene fascinantan podatak. Vidite, to nisam znao do ovog trenutka. 1000 godina u miru. 1000 godina nema tragova ratovanja. Kako je to bilo? Samo kratko, Vesna, kako je to bilo moguće? Samo zbog čega? Kako ih niko nije dirao? Ja mislim da su oni živjeli u skladu sa prirodom, da nisu želeli da menjaju prirodu, nego da su prihvatali prirodne zakone i da su imali jedno divno, fantastično društveno ustrojstvo gde nije bilo prevlasti ni patrijarhata, ni matrijarhata. Dakle, da im je religija, zapravo vera, bila vera u prirodu, prirodne zakone i da je to bilo ono što je održavalo svest tog čoveka daleke prošlosti koga mi sa ovog aspekta danas, nadmoćnog nekog aspekta, ne znam zbog čega smo samima sebi dali tu definiciju, ali prosto ga tako ni podaštavao misleći da je on bio divlji, a on je zapravo bio mnogo civilizovaniji. Hvala vam od srca na ovoj poseti. Meni je vreme ovako proteklo. Hvala vama. U hipu. Nama je uvek divno. Posle, na jutarnjoj kafi. Družimo se ponovno na kafi posle ovog svega što će biti. Dušane, također hvala vam puno i hvala što ste napisali ovoj. Vidimo se posle 11 odmah i onda je tu gospodin Dušan Janjić, doktor Dušan Janjić tu i pričamo naravno onda o izborima pa ćete moći postavljati pitanje i da po neki komentarčić 30 sekundi biće dovoljno. A sada vesti.